Pozdrav svima ljudi, ja sam Bojan Kilber i u današnjem videu imamo novi i najveći unboxing, to jest najskuplji, nigdje nisam imao više dve kocke, opet imamo dve kocke, opet sa speedcube.rs-a i ovaj put imamo Vučeve Mini M i X-Men Volt, kao što vidite već je otvoreno. Zašto tako, da bi provjerili da mi je tačno stiglo. Eto, i sad ćemo da ovo uradimo, da otvorimo. I samo jedna napomena, pošto mi je ovo sad stiglo, verovatno ću možda u nedelju, to je preko sutra ili sutra, raditi opet cijelu moju kolekciju za početak 2019. godine. Pa hajde da počnemo. Mnogo sam uzbudjen za ovo. Dugo nisam bio, još od kad sam dobio SM, bukvalno nisam bio ovoliko uzbuđen, zašto ovo su dobre kocke. Znači imamo ovdje neku papire neke koje me ne zanimaju. I imamo naše kocke unutra zapakovane u ovu mnogo čudnu foliju koju bukvalno pogledajte, sve mi je otkriveno, tako da, eto, sad gdje je, tako. X-Men Volt, jesam rekao to, evo ga. Želim da malo više počnem da se bavim Square One-om i naravno, evo, Vučeve Mini M, kako dobro. I ona će naravno biti bolja od mojeg trenutnog maina, Chi Yuan S, a da ne pričamo o Square One-u, zašto koristim neki off-brand, ne znam od čega je, od koje kompanije, nije mi pisalo na kutiji. I nemam tu kutiju i mnogo je užasan i jako je onako, mnogo popuje. Nenormalno, pa hajde da počnemo. Prvo ću početi od Square One-a, zato što jednostavno za ovo sam više uzbuđen. Stavit ću tamo, mislim sve, ajde nek se vidi tu. Ovako, može. Hajde da počnemo. Dolazi u dobroj kutiji sa kao ovo, s ovim munjama je ovako kao nacrtano kako izgleda, nešto na kineskom, da. I Chi Toys, dobro, i od Mofang Gea, X-Men Design, Volt, Square One. Hajde da počnemo, ja sam da ne pocepam ovo. Evo ga, ko dolazi u plastici, to znate da je dobro kad dolazi u plastici. Mislim, nije, postoje razne kocke koje su i loše. Izgleda mnogo lepo, već vidim da će mi se jako sviđati. Ovdje dobijemo u kutiji još i ovaj pamflet. Ovo je klasično kako sklopiti Square One, ali ja znam, samo nisam puno siguran oko onog parity algoritma, onog mnogo dugačkog, jednog od najduži na svim valjda official WCA eventovima. To je taj pamflet, samo da ga vratim. Čekaj ovako, kako sad, tako. Oga. To sa strane i hajde da otvorimo kocku, nemam ja nikakve one noževe i to. Čekaj. Kao volim kad je upakovano. Ali mislim samo ti da uzima vreme i naravno moraš da pocepaš. Lepo. Okej. To je što ne volim kod... to boli. To se tako dobro osjeća. Čekajte da vidimo, znači ovo onaj deo kad ja pričam nepotrebno o bojama. Izgleda mnogo lepo i volim ovaj X-Men design, baš je cool. Boje su dobre, veoma, mislim, ja volim, meni su omiljene sa
ovog, kako se zove, SM-a, ali jedini problem je što kad ga na kameri stavite pored narandžaste i kada nije ovako baš skroz složeno, nego kad je pomešan i kad crveno imate pored narandžaste na kameri se veoma loše vidi. Da, i ovdje to neće sigurno biti problem, mnogo su različite boje, pa hajde da počnemo sa prvim okretima. Ovo baš Sandy. Ok, iz kutije je dosta sporija od ovog što ja imam. I nema nikakav corner cut, sad ne znam kakav je. Morat ću da lubujem, zato što ovo je stvarno mnogo zategnuto. Sad nisam siguran kako to ide kod Square-One-ova, kako se to sad... Ne znam, nisam siguran, neću sad da eksperimentišem. Ali veoma se dobro okreće, to se vidi. Ima veoma lep osjećaj. Više mi se sviđa ovaj, kako se zove, slash ovaj, nego gornji i donji redovi. Njih baš moraju, evo, oni baš sigurno moraju da se lubuju, pošto kocka nije lubovana izgleda kad je, u stvari, malo i jeste, ali to se ne osjeća na gornjoj i donjoj strani, dosta je, mnogo suvo je i sandije, što znači da mora da se break-inuje i da se lubuje. Zato naravno imamo naš Maru lub i pokušat ću nekako malo da otegnem. Ne bi trebalo da imam neke popove s njom. Verujem da će mi Square-One postati jedan od omiljenijih eventova. Da, eto, neću da radim solo pošto je to blamagije, mnogo sam spor. Da, i hajmo da pređemo na Vučve Mini M. Ok, samo da vratimo ovu kutiju, da bi kasnije to malo sam pogrešno stavio, ali ajde. I ima neki QR kod, ne znam za šta je to. Znači, ovo sam čekao. Sad to treba da se ovako, ima magnet. Odmah vidimo kocku. I u kutiji dolazi, evo isto u plastici celofanu. I dolazi pamflet koji je nepotreban, znam kako da složim. Da, i to je ta lepa, prelepa kutija, baš mi se sviđa. Ne dolazi ništa još unutra. Mislim da sam siguran, kako ovo. Ajde. Ok, ne, sve jedno, nije važno. Ne dolazi unutra još ništa više, ništa se ne čangrlja. I ima da se kupi u crnoj, beloj i stickerless i to sam rekao zato što ne sutam. Mislim, znam da neko voli kad ima bela ova pozadina, ali meni se to uopšte ne sviđa. Ili crno ili stickerless, ne znam. Ajmo da vidimo prvo težina i veličina. Mislim, iako kaže da je mini, ovo nije toliko zapravo. Mislim, to je 2 mm, ovo je 60, čiji UNS je 60 mm, dok je ovo 58. To sad nije neka velika razlika, ali dovoljno je velika da naprave manju verziju zbog toga. Ima magnete i to će biti moja druga magnetna kocka. Pa hajde da krenemo sa otvaranjem. Ok, ovo je zakačeno baš. Lepo. O Bože, evo ga. Konačno oćešle. Opet mi izleće, nemam iskustva sa ovim celofanima. Ok, kocka izgleda prelepo. Šejdovi su dobri, volim tamnu plavu na kockama. Iako, dobra je i svetla, ali tamna je super. Sve boje su dobre. Crvena je ok, uvek se žalim oko tamnih crvenih, ali ovo izgleda ok.
I ono, kockan sa kojim bi iz mojeg, iz ove, što bi mene podsjeća na Cyclone Boys Fave-u, jedino vidite koliko ovdje tamna. Plava, crvena je dosta slična, ali sad, pa da, dosta me podsjeća na nju, samo malo ovdje su jako drečave boje. I dobro, ajde da počnemo sa prvim okretima. Okej. Wow, baš dobro. Ovo mi se baš sviđa. Ok, vidim da je dosta zategnuta. Mislim, nije toliko, nego u stvari jeste. Ja sam navikao na ovo. Mislim, nije ni ovo toliko mnogo bolje od ove, ali magneti bi rade dosta dobro sad. I nisu dosta jaki, ali se primećuju. Dosta je brza je. I nema one čudne lock-upove kao Chichi i UNS kad radim ove middle slice-ove i ovaj gornji kad mi se ovako se sudari. Evo ovdje ima corner cut i sad ćemo da ga isprobamo. Kažem ja da je dosta zategnuto. Verujem da može sigurno bolje. Da, baš mi se sviđa. Sad nisam ja ni profesionalac ni u 4x4, tako da ne možete da dobijete pravo mišljenje od mene. Ali po tome pokretanju ja bih rekao da je dosta dobra. I da sam, ne znam, ali kažu da je običan vučeve mnogo bolji. Da, i svi pričaju o nekom spring compression, đavolu, nešto i promivro cuber. Evo kako izgleda sa checker patternom. Svi kažu nakon kao da, valjda, pošto previše valjda zategnuto ili tako nešto, ovi federi pa onda nešto uzmeš pa ih isječeš, ne znam. Pogledat ću i da li to da radim. Ali ne vjerujem da ću raditi, pošto ne volim da eksperimentišem toliko sa mojim kockama. I da li bi mogli da ih uzmemo i da ove dve lubujemo. Ovo mi se baš sviđa. Samo treba da se otegne, sad nisam siguran kako se to radi, ali to znači, to su te dve kocke i sad ću da izvadim lub odavde. Čekaj, gdje mi. Tako. I dalje imam svoj Marvel lub od pre ko zna kad. Dobro da mi traje i dalje, mislio sam da sam ga izgubio, bio mi u nekom rancu. Prvo ćemo ovu kocku da uzmemo. Kako ja znam, valjda bi trebalo ovako, da stavimo ovdje. Da, mislim da se ovdje otvara čak i ovdje ima kao neko udubljenje. Ok, neću sad ništa da radim kasnije. Tako, ups, malo previše, ali to će učiniti dovoljno posao, gdje mi ono ovu krpu da obrišem ovdje da mi ne izlazi ništa. Čekaj, ostalo, tako. Ok, to je već bolje, osjeća se odmah. Moram da to uradim i na drugom ovom, na donjem redu. Sad ajde da promešam. Wow. Sad ne znam baš čudno, zato što ne znam kada, kako da lepo da lub ode se proširi po cijele, morat ću ja mislim još da stavim, ali
dobijemo. Da, realno ne osjeća se kao da ga uopšte ima. Nije ono masno i stavit ću ga na slice kako bi mi bio bolji. Ok, tu. Baš ovdje. Dobro, to je to. Ok, ovo dosta poboljšava slice. Da. Gornji i donji red su ono dosta, da kažemo, i dalje suvi. Ja ću se s time poigrati. Evo vidite, profesionalizam, brate. Na delu. Čekaj kako sad, ovako. Eto, napravio sam ovih 8. Ovo će biti baš dobro. Kad se break-ina, evo, kocku sam napravio. Još šta još, baš mi se sviđa i sad ću samo da ovo uradim i da pređemo na vučve. Da, ja ću to kasnije nasjeti da slažem. Sad ću ostaviti ovdje. Pa hajde da vidimo ovu kocku kada je lubujem. Wow, baš je i ovako bez luba. Mi se mnogo sviđa i mnogo bolja od ove. Ali ova je realno dosta brza, nego ima čudne neke lock-upove kad pomeram, posebno gornje, kad pomeram redove, zato što pogledajte, nema ovaj na centrima kad se zaglavi, ćošak ne može lepo da sve da se to namesti i onda nema lepo corner cut i da. Hajde da, nema ništa, nema čepa. Hajde da stavimo, ovdje će mi trebati dosta loba. Tu dobro, uđi unutra. Tako, na sredinu. Dobro, da uđe, dobro. I na drugu stranu, samo ja to malo da ovdje obrišem, vidim da ispada već. Će trebati dosta luba, dosta break-inovanja. Evo već, sad mi je ovo oko 15 minuta da kažem. Da prebrišem ovako da ako je s polja ostalo nešto. I hajde da je pomešamo prvi put. Baš je dobro, baš. I dosta lubova i dalje ispada. To je vjerovatno posljedica toga što sam ga stavio dosta. I da, evo, ajde da vam napravim centre, pa da radite nešto pametno u svom životu. Gdje sam sad, kako sam pokvario, bože. Kako se blamiram. To, ušla mi je sestra u sobu pa sam morao da isteram. Izvinite. Evo, zeleni. Opa. Crveni mogu. Čekaj, ovako. Tako. I sad, nema neku koncentraciju trenutno, morat ću još da se mnogo pozabavim ovime. Tako. Eto, to je
to je bilo to. U stvari, hajde mi da složimo cijelu 4x4, iako će to biti malo ponižavajuće, mene boli uvo. Edge pairing, sasvim dobro, veoma mi se sviđa. Izvinite opet na prekidu, opet mi izlaze mjene reklame, pa da, gdje mi je sljedeći par, evo ga, koji mogu da sklopim. Tako, idemo. Dobro mi je krenulo. U stvari nije, mislim, dosta loše. Ali ova kocka mi se baš sviđa, bez obzira na to što sam ja loš oko nje. Evo sad idu ovaj 3x3 stage. Ovdje sam malo bolji. Opet dosta loš za 3x3, isto pogrešan slot. Što se dešava ovdje? Ja ne znam, ja ne mogu. Gledam na ovaj... Šta radim? Pogrešao sam centra. Bože dragi. Ne, ja gledam, ubacim u dobar ćoša, u ovaj dobar slot. I onda vidim nije tačno i gledam šta je bre ovo. Eto. Znači nije dobar solve. Evo OLL parity. Sad ako ga zeznem, ubit ću se. Sva sreća neću da zeznem. Joj. Čekaj, treba da bude... Ne, da li me zezaš? Eto, kao što vidite, blamaža, ali nema veze. Nadam se da ste uživali u gledanju ovog unboxinga i mene kako se mučim da složim 4x4. Evo, više nemam parodija. Evo, ovo mogu da vam uradim. Ovdje nisam toliko glup. Znači, obe parodije, prelepo. Još jednom. Šta sam, Eto, to je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživali u ovom unboxingu i ovom čudnom slaganju 4x4. I to je bio Bojan Kuber na delu Cringy Ass Outro. Pozdrav! Ćao!